Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Videli smo sinoć šta se sve izdešavalo u seriji Emanet, zaista jedna, možemo reći, šokantna najava. A Seher je videla u SMS-u kamion oružja, nije Jamanov, već je tu kao razlog bio da spasi nju Jusufa od Selima, ali ona će ipak to iskoristiti na način da mu jednostavno i napakuje ovu trgovinu oružja kao osvetu što ona misli da je Jaman ubio njenu sestru. Kefser i sad želi da se osveti. Mnogi su rekli ukoliko to Seher uradi, bit će glavna negativka u seriji i proglasit će je za jednu zlobnu osobu koja želi Jamanu namerno da uništi život, iako je on svoj život i svoje srce dao na tacni za nju i pohrlio je u zatvor da je spase i spasao je jednostavno i sve je ostavio na kocku zbog nje i uvek je tu za nju i ne bi bilo fair od Seher da to iskoristi, da uništi čoveka koji je uvek tu za nju. Pa sve i ako misli da je ubio njenu sestru, a videla je koliko je za nju toga učinio, treba malo da iskalkuliše i da malo promisli. Znamo da je u Seher u mračnoj fazi sad trenutno, ali se nadamo da neće Jamanu uništiti život sa ovim dokazima. I da će ona ljubav u njoj da proradi ukoliko Nazmija nije napravila takav scenario da zaista bude i više nego skandalozan. Ja se nadam da to nije učinila i da će bar malo fanovima dati da uživaju u njihovoj ljubavi jer sezona je počela, moramo se složiti, jako, jako mračno.